Prošle godine smo prenamenama smo došli do određenih stvari koje su nam potrebne. Evo sad ćemo, potrebili smo zahtjev kad bude rebalans, gradski rebalans, da nam se odobri prenamena sredstava, tako da ćemo dokupiti naočare za bioskop, 3D naočare. Prošle godine smo kupili određeni deo, a sada ćemo opet, da kažem da je cena jednih naočara negdje oko 2600-700 dinara, znači nije mala cifra, a one naočare koje smo kupili kada je počeo bioskop da radi, već dosta njih je potrošeno, da kažem. Zatim ćemo kupiti, moramo da kupimo za binu, onaj broj žuljki, pot za binu, što će nam trebati za folklorni festival i za narednu godinu za aktivnosti, što je također jedna velika cifra, pogotovo što su cene sad otišle gore. Sredit ćemo lovu sobu, pokušat ćemo da obezbedimo sve ono što je potrebno grupama da mogu da rade u njoj. Znači tu kupit ćemo, ne znam, od bubnjeva, miksete, ne znam šta je sve potrebno, mikrofona, sve to što je potrebno. I vidit ćemo, znači još, postoje još neke stvari koje ćemo kupiti sitne, da kažem, što se tiče tog nekog dela, a što se tiče folklora, planiramo da kupimo muški i ženski narodne nošnje, još 12 pari, prošle godine smo kupili 12, kupit ćemo opanke, tako da, kažem, trudimo se da zaista uradimo ono što može, kad već ne možemo da radimo programe koji treba da se radi. Mogu da kažem da je prošao i projekat, imali smo pre godinu napravili projekat vezan za energetsku efikasnost, zamenjenje prozora u Domu kulture, imam informaciju da je i to prošlo, međutim čeka se da se dobije novac kako bi to moglo da se realizuje, to bi bilo super, mislim to sigurno neće biti do kraja ove godine, pošto već idu hladni dani, ali u svakom slučaju trudimo se da radimo, da popravimo ono što ne valja, da sredimo one neke stvari s kojima smo, da kažemo, u nekom problemu, tako da ostaće nam vjerojatno ove godine sredstva u budžetu koje nećemo potrošiti, ne znamo da li će biti nove godine, mislim da li ćemo organizovati novu godinu i tako dalje, tako da kažem, ta sredstva, malo deo tih sredstava smo prenamenili za druge stvari, a deo ostavljamo, pa ako se poboljša situacija, da vidimo da radimo dalje.